Večeras je najturbulentnije veče od početka četvrte sezone reality programa Zadruga. Zadrugari večeras komentarišu podelu budžeta i došlo je do žestokog okršaja između Frana Pujasa i Vladimira Tomovića. Fran je zamerio Tomoviću što nije ponudio novaca Lazaru Čoliću Zoli, koji mu je prijatelj već svom rivalu Kristijanu Golubeviću. Njegov veliki drugar Zola dobio je nulu, a Tomović je nudio 2000 dinara Kristijanu, a ne Zoli, povikao je Fran. Ne, dao mi je kutiju cigareta i rekao mi je da imam da jedem svaki dan, tvrdio je Zola. Ma što njemu nisi ponudio, nastavio je Fran. Ja sam Kristijanu vratio novac, upita je Tomovića Golubovića. Jebaću te napolje, Bog te neće spasiti, neće, kukala ti majka. Neće dileri stići do tebe, na slančicu ćeš da piješ. Ovde možeš da me jebeš, napolju kukala ti majka, zapretio je Tomović Fran.